Radovi na uređenju ulaza kapije i ograde dvorišta Mlekarske škole započeti u decembru prošle godine privode se kraju. Naredne nedelje, dodaje direktor Nenad Đorđević, počeće radovi na izgradnji letnjikovca za učenike i stanare doma ove škole. Vrednost ovih radova je 1,5 milijuna dinara. Ostalo je samo finalno krečenje i uklanjanje šuta. Nakon toga, naredne nedelje bi trebalo već krenuti odmah izrada letnjikovca, koja očekujemo završetak do kraja marta ili početka aprila, u zavisnosti od vremenskih uslova, a i situacije oko virusa koja je aktualna ovih dana. Svedoci smo svi da se vremenske prilike iz dana u dan menjaju, da tri godišnje doba figuriraju svih ovih dana, tako da, kažem, nadamo se da ćemo već od ponedjeljka krenuti sa tim. Sredstva su obezbeđenja, materijal je obezbeđen. Đorđević dodaje da je u planu i uređenje sportskih terena. Ukupno biće kompleks sportskih terena koji će biti prevashodno namenjeni učenicima ove škole i stanarima doma. Znači, tu će biti atletska staza, tereni za odbojku, košarku, rukomet, mali fudbal, a biće tu i vežbaonice na otvorenom, kažem, na opšte zadovoljstvo od svih napre učenika škole, a zatim i stanara doma. Naravno, svi znamo uticaj zdrave fizičke aktivnosti. Aplicirali smo na nekoliko mesta za projekat spoljašnjih sportskih terena, koji će i rezultati, odnosno ishodi svih tih aplikacija, bit će poznati već sredinom aprila. Podseća, ukupna vrednost radova na uređenju ulaza kapije i ograde dvorišta Mlekarske škole i izgradnji letnjikovca je 4,5 miliona dinara i finansirani su iz sopstvenih sredstava škole.